Oh, da ist das. Oh, stark, das ist aber noch. Osmo odvaljali, previše dana, znači danas smo morali to sve odradi. Prvi idemo malo da se iskudiramo po Londonu, neki da razmenimo pare šta ja znam. Imamo neki shopping mali i kupujemo Dariju krimu, pošto Dariju ima suvu kožu. Ja, šako mi suvi su mi listovi, ne pitajte ljudi. Neki šampon, imamo tu hotel, katastrofe, suši sam se sad. Kontaktirala nas je Lana koja živi u Londonu sa svojim roditeljima. Verovali ili ne, ona prati naš rad skoro od samog početka. Dogovor je bio da se nađemo u njihovom mestu predveče. I tada će oni nama da pokažu kako je to voziti lijevom stranom. Koliko dana će ti biti potrebno da se navikneš na život u Londonu? Već se navikla. Ja isto, brate. Živim tu već pola godine, bre. Bukvalno. Je li skuplje Pariza? Mislim da jeste malo skuplje. Ovdje su pounds, pa se ne čini da je skuplje, ali jeste. Prvi put idemo na autobus, idemo do Oregovac, važi. Prvi put da se vozimo da napred. Wow. Baš cool. Gled za kola kako kuda skreće i ide. Zamišljamo volan, trebam tada da bude volan kod tebe. Ali ne su to bre. Joj, idemo jedna strana, užasno. Ti imaš prednost ako, neko tebe iz desne strane. Nemam pojma, moram. Ja budem vozeći sve da puštam. No. Ovako kad smo u ovoj traci, sad razumeš što mi je ovo normalno. Mislim što smo jedan 5 metara visine. A zašto svi idu? Ali normalno mi naš svi idu u jednom pravcu. A kad se priključi, to će biti zanimljivo. Evo ga, ne suđeni Shake Shack. Dok sam se nalazi će biti prvo mesto i na kraju nije. Pisao mi je Djuzi. Kože si ti rekao da je Five Guys najbolji. E, ovo još nisam vidio. Kombi sa reklamom, brate. Mislim, ima smisla ako stoji u gužbi, ali brate. Ali voć. Releasovali smo song, brate, sve gori. Gori London. Tako smo se lijepo izvozali, ljudi. Wow, Chinatown, Chinatown. Nice. Ovo što smo mi videli samo neki random čošak, ovo stvar je ceo grad. One bobice. Čim se, ovako izgleda u Kini? Pa... Ne vrlo. Možda izgleda po ovaj njihovi ukras, to su ti kao tradicionalni, koliko ja znam. A se dobro fejdio, aha? Da. God sam izde vrijeme imaš prvi put fejd u svom životu. Ne, neću da imam fejd. A ti ćeš na jedan, moraš čajna tamo. Pa želim kao Kung Fu Panda, molim. Može. Si platio? Ooo... To nije to, ja mislim. Jeste, jeste, to je to. To je to. To je to iscrtano. To je to iscrtano. Evo, kreni ga da vidim. Da, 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 to je bukvalno, to sam što ovo je veće. Ja to da jedem. Ne znam što da očekujem, brate. Hoću i ja to da jedem. Dobro je? Vruće? Neki čudan burek, brate. To je kuvano testo. Kako je? Dobro. Da ja probam. No, dobro je. Čudno je, ali dobro. Ovo je moj Karmin. A, brago da smo došli ovdje, bre. Da. Aj, uzemo još nešto lako vidjet, bre. Aj. Pa šta se sve sitniče? A sam kupila čokoladno mlijeko i kupila sam ovo. Wow, vidio. E, znači ovo je neki vanila kek. Njihov. Tako je velik, brad. Tako je velik. Čokoladno mlijeko. To je kao ručni neki, ručni račun. Kadong, to je neki magareći, brate. A, nešto handmade, ovo nije naša. Aj ne, gle, ovo od svi. Neću previše stisnem da se ne... Znaš kako je dobro, ko ona igra, ko ona igračka što Kineza ima da se kupi na kasi, brate. Ono od pene, one. Dobro. Dobro je? Znaš kako je dobro? To je njihovo kao poznato, to kao fluffy testo. Ko da jedeš oblak. Ajde popi čokoladu. Ona će s tebi ovo svijetlja. Svijetlja će samo. Cha Dong. Magareće čokoladno mlijeko. Magareće. Da je magareće koštalo bi 1000 evra, brate. Nadam se da ove ljudi koji ih idemo imaju vete. Da, i ja. Nije dobro. Kako je? Objasnim kakav je ukus. Možeš ti da probaš, ne znam šta je ovo. Ha, neka pokvarena kafa, bre. Aha. Neću kola. After day, moram pojesti malo kako pojem. Bude će prosat ovog čonga, sigurno. Daj, nema se pojesti. Rado je kada ješ oblak, bre. Baš mi ovo. Ja moj se mogu pojesti 20 kila te torte. Aj sad čong da te vidim, bre.
fuj, brate, jeste čaje, to ne njihovo, ne crni. Oh, užasno. Ah, to je taj čaj njihov. Došli onda najviše duševili sa Chinatown. Mogu ja dobiješ malo torte? Evo, pojedi sve. Baš mi se sviđa Chinatown. Meni isto, brate, ovo je deo Londona. Ovo je prava boba. Ovo je prava boba, brate. Ajmo, ima Oreo, brate. Boba milk tea, to ću ja uzim. Oj, joj, ti uzmi bobu, ja ću Oreo, brate. Je li jako vruće? Sada nekada je ova Oreo. Ne znam koja je fora u Engleskoj, možda im to neki zakon. Sve su im papirne, čak i ove za boba ti. Da. Ne možda probuš. Ah, jedva. Hvala puče, bob. Fuj, vrat. Šta si uradila? To, onaj milk ti malo preš smo uzeli. Ne. Samo sam bobom. Ma ga neće, a? Ne. Da dvije moje drugi. Ne, sam ću polagat, vrat. To je taj, vrat. Tukaj smo puno para. Oba su, a? Sad ću popiti, prosim ću se ne znam. Ove sa Oreom je malo bolje, probaj, ajde. Ne. U Srbiji je mnogo bolje, ne naš vrat. Pa njihov bubble tea je neka žvakava. Da. Pa da to oni Englezi vole, pa oni tako pravi. Pa je moguće. Ovo je gadan s ugljem, brat. E, možda kad izmiksu šoba. Dobre. Ne odlaziš. Gadno je. Znači mi ću vece ovo je, brate. Aj, pine silu. E, tratiš kako smo ga platili? Kako... Možda je dobar. Kako je dobro u stvari, brate. Kajem papir makaze ko dobio Oreo. Ajem. Kako je pošteno. Kajem papir makaze. Neeeeee. Na tri pobeđene. Ajde. Papir makaze. 2-0. Kajem papir makaze. 3-0. Ne, 3-0. Ajde na 5 pobeđu. Neću da se moći, ajde. Kaze. Ne, 3-1. Kajem papir makaze. Uuu, 3-2. Makaze. 4-4. Uuu, odlučujte. Odlučujte. Šta si pitala za 5? Kajem papir makaze. Ne. Uuu, kakav je ukus gubitničkog čaja. Užasan je. Neću ga popiti. Neću ga popiti. I nama, brate, klipovi bili drugačiji da živimo ovako nekom grada. 100%. Sad trebamo van Londona. Pa realno nismo videli ništa u Engleskoj van centra. Van Londona, znamo malo da vidimo. VIP. Hemos llegado a la estación. Oh, nice. Oje, odskroz, znači hoćete nazad, totalno sa pustom. Jel vama okej da ja snimam, da se vi vidite ili da... Okej. Ili imaš mesto? Ima. Visok čovjek, telo sam ja se stizno. Ovo, pričeno samo. Može volan možda gore? Može. Ajde, sa glavi se. Znači, papuče su ti totalno, jel da iste? Ajmo da je. Joj, gledaj, malo tako sve. Ujoj, sad... Čekaj. Mi ga s levo idemo, to je lakše. Jeste, levo ćemo ići. I samo opušteno. Samo se nam gasi. Ojo, jaka kočica. Sve je obrnuto. Znači odmah iću, da, dobro, u dole. Jeste. Znači, ostane u levoj traci. Je li isto? Samo je sve napad, koji isto je. Ajmo, druga. Pazi, tu imaš da staješ. A joj, da. Znaš kako mi teško, ne može to se zaustaviti. Pazi, pazi, ideš te dinu. Tačno. Juuu, brate. Giveaway, šta je giveaway? Ništa, opušten sam. Giveaway, aha, giveaway. Oj, oj, izmijaš. Opet levo, ne mi se boravit. Znaš šta mi je lako, gledam ovu isprekidanu. I na nju, prati, jok se nema. Dara, dara, levo, lako. Posle 17 krugova bit ćeš okej. Hello, mate. Pa da, Milina, isto je 50 dozvoljeno, tako? Da, da. Neka idemo 20. Uff, thank you. Pusti, jel? Viš ti, evo, thank you, mate. To mi smiješno, ne kažu thank you, nego thank you. Ili imate vi naglasak na engleskom? Kako?
da on ima, je se izbledao. Ja imam, onako već nema. Kako se osjećaš? Bojim se čuda iz bankinu, to stalno imam. Ja se gledam da budem što bliže ovoj liniji, onda znam da neću ništa lijevo zakačiti. Jako mi čudo, zašto očekujem kao da mi auto još vamo desno? Jeste sigurni? Nema problema uopšte, sve okej. Možeš. Oooo, gas, gas. Možeš, gas, gas. Slobodno. Ne. Mataj guc ovo. Šta? Ajo, mate. Ja sad skrećem levo, da? Slobodno. Mate. Aaaa, iz prve. Sad idem. Da, zato što u Srbiji kad učiš da voziš to ono pravilo desne strane, ono ispiraju ti mozak desno, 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 znaš. E, jako se bojim, stvarno neću dugo da idem, malo samo. Je li tako da je čudno? Jako. Oho, ovo je svidla kako kuće, kuće. Stoji, mislim, nema nikog. Pazi, nikog. Idi malo još desno. Malo još desno, idi. Još desno. Da, zašto retrovizor da ga ne poljubiš? Jako mi je strašno. Znači, jako mi je strašno. Zato što idu... Zato što si se zakačila bankinu. Jesam. Joj, znači, ne mogu stajem negdje ovdje napred. Pa bar jedan kruži tok da proživiš. Ne. Kruži tok nikad. Dobro je. Šta te muči? Ništa, samo želim da stanem. Šta sam uradila? Hoću da stanem. Mogu lijepo stanem. Ajde, stavi. Nemoj se mučiti. Igoc, kako je bilo? Jako je strašno. Znači jako, mislim i auto je drugačije pa mi je naš čudno me da vozim, ali jako je strašno. Ja ne znam kako bi ja u saobraću, tebi svaka čast. Znači mi je bi trebalo ono 2 mjeseca se naviknem. Znači sad ide ovako. A, Peppa Pig. E, i ti se treba da radiš to. A ja ću kažem, I'm Peppa Pig. I'm Peppa Pig. Ah, this is my... Budala, vrat, ajmo spavati. Tako je dobro. Dobro.